Reci mi sad, svako ko je poznat u tvom poslu takođe ima i ružnih komentara. Da li ti imaš ružnih komentara i kakvi su to komentari ako ih imaš? Pa lakšno svi ima, tipa kao Kinezi jede kjerove, mačke, zmije, žabe, tamo. To nije istina. Pa, ne mogu da kažem nije istina. Kinezu jede, da. Neću da lažem, ali ja ne. Ne. Dobro, mislim da bi bilo stvarno... Sad razmišljam, sad će da mi kaže kao, pa znaš, juče sam pojela punjenu mačku od prilike da se šlognem ovde odmah. Dobro je. I sad, uvek me je zanimalo i uvek sam žela da postavim ovo pitanje. Sad, da li ćeš me razumeti? Mi, kada gledamo Kineze generalno, dobro, nama ste jako slični svi i teško vas razlikujemo. Moram se da pitam. A da li ti kada gledaš nas, da li nas teško razlikujete ili da li smo vam svi isti ili nas razlikujete ipak? Pa, malo. Nije to. Smo slični? Kao. Ne, niste. Imate ono svojim po svojim licom i sve to. Nikad... Veći nos, manji nos, manja glava, velika glava. Ne, ja to ne gledam. Nego gledam svoj cijela, kao cijela gledam. Tipo, nikad nisam prepoznala pogrešno ljude. Mislim, Srbi. Da. A Srbi, Kinezi, čakaj, ja se mešam. Stvarno, e, to sam, to me od uvek me zanimalo. Da li se desi da pomeša, Ani, nisi ti, izvini, molim te. Ali dobro.